Voz koji se kretao iz pravca Male Krsne ka Smederevu naletao je jutros oko 7 časova na taksi vozilo kojim je upravljao 61-godišnji Miloš G. iz Radinca. U taksi vozilu nije bilo putnika, a Miloš je na licu mesta podlegao povredama. Po rečima mašinovođe, vozač taksija je za trenutak stao na prelazu bez rampe, a onda naglo krenuo, pri čemu je došlo do sudara. Voz se zaustavio nakon stotinak metara. Kad bi mala rampa, to ne bi bilo tako. Ali oni rampu neće da stavi gotovo. A ko to kriv za tu rampu, grda narod izgine ovdena. Policija i istražni organi odmah su izašli na lice mesta i nakon obavljenog uviđaja znaće se pravi uzrok ove saobraćajne nesreće.